Ok, malo brže, malo prži korak, malo prži korak. Malo prži korak. Sad sam sa drugom ritmom, sa onom nisam smio rizikovati. Ako? Živi ljudi da
je ovaj narod živ i da će ostati živ. Sve dok bude išao za istinom, za pravdom i za istinitim Bogom. Mi imamo još jednu veliku radost večeras. Večeras je sa nama i episkop Raško-Prizrenski, Kosovsko-Metohijski, gospodin Teodosij. Dragi oci sveštenici, draga braća i sestre, pomaže Bog. Bog! Reče otac Makarije da je mala porta ovog manastira da bi mogla da primi sve vas večeras. A u tom trenutku rodila mi se misao da je dovoljno široko naše srce da svi možete da stanete u njega. I srce svih vas koji prima bližnje u njega, to je Božja zapovest o ljubavi, da iza svega ljubimo Boga, crkvu njegovu svetu i da ljubimo jedni druge. Ovaj događaj, ova litija, molitva, to najbolje potvrđuju. U nedelju pravoslavlja svuda se čine litije sa ikonama u znak i sećanje na pobedu pravoslavlja, na vjeresi i pravog učenja nad lažnim učenjem. Ja sam mnogo blagodaran Bogu i svima vama na vašoj ljubavi, što sam bio učesnik ovakve jedne litije jedinstvene i možda najljepše i najveće u mom životu u nedelju pravoslavlja. Ovo je dar Božji, ovo je dar Majke Božje svima nama. I ova kiša po kojoj smo hodili, Gospod nas je pokropio njome na očišćenje naših grehova i da time pokaže koliko je naša ljubav i naša rešenost da istrajemo u onome što je dobro i da sačuvamo što je najsvetije, naše svetinje, narod i veru našu pravoslavnu. Ne damo svetinje, ne damo svetinje.
naše svetinje, našu crkvu, veru našu pravoslavnu, mi se ne uzdamo u naše snage, nego se uzdamo u silu Božiju, u pomoć Božiju i u molitve Majke Božije. Zaista, onaj ko se uzdao Gospoda nikad se nije postideo i mi se nećemo postideti. Samo je potrebno da istrajemo i da svoju nadu položimo na Gospoda. Sve u istoriji što je časno i pošteno bivalo je upravo kada nam je bilo teško i kada smo u tim nevoljama i teškoćama tražili pomoć Božju. Prošli smo mi mnoga stradanja, mnoge ratove, ali sačuvali smo svoju veru i to je ono što je Božje u nama. Kao što Jov stradani je sačuvao svoju veru i Gospod nije dao neprijatelju da se dotakne njegove duše, tako Gospod neće dozvoliti ni svim našim neprijateljima da se dotaknu naše duše, naših svetinja. To potvrđuje i ova sveštena obitelj, manastir Savina, gde smo se okupili, i čudotvorna ikona Majke Božije, koja je hodila ispred nas i nama osvjetljivala put, ne običan put, nego put koji vodi u život večni, put spasenja. Naše uzdanje je u Majku Božju, u svete koji su nam zastupnici i u pomoć Božiju. Neka bi Gospod sve vas blagoslovio, neka bi umnožio ljubav u nama, ono što je najvrednije, a naši protivnici, neprijatelji, oni koji ustaju na put, Božji put, neka i oni se urazume, neka shvate, neka osete ovu našu ljubav, rešenost, da istrajemo u dobru i onda će i njima biti dobro. Gospod da pomogne, da blagoslovi i podrži u sve dane. Amin. Amin, amin vladiko. Ne damo sveti. Ne damo sveti, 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 ne se obrati specijalno za ovu priliku došla iz Beograda Ružica Preizović, rođena Milović iz Kumbora, a po majici iz Kuta od Doda Kišića, došla je da nas pozdravi iz Beograda specijalno za ovu priliku. A iz Beograda Ružica. Voljeni moj rodni grade, dragi moj narode, Crna Gora se rodi. Majstri se rodi. Kada sam juče kretala iz Beograda, pitali su me, jesi li smislila šta ćeš tamo da pričaš? Smišljala sam, smislila, al kao i da nisam. Kada sam ovde sada stala ispred vas, izvinite na emociji, noge mi zablokiraše. Zajedno sa nogama i um, osjetih se tako malom sićušnom tačkicom ove vasione naspram ljudskih gromada koje stoje ispred mene. Ljudi moji, pa vi ste dio jedne najljepše biblijske priče novijeg vremena. Vi ste već sada ušli i u knjige i u istoriju. Zato dođo
našoj ljudskoj priči ispisano ikada. Nismo ni znali da se toliko božanske i bratske ljubavi može skupiti na ovako malom prostoru u ovoj našoj maloj Crnoj Gori. U jednoj večeri svi počesmo da dišemo istom dušom, zato što su nas dirnuli u istu tu dušu, u zenicu oka, u očini vidi, u našu svetinju. Ne damo svetinje. I imamo jednu poruku za sve kojima se ova naša šetnja ne sviđa. Šetat ćemo i do sudnjega dana ako treba. I nikada se nećemo umoriti. A ako se neko od nas i umori umjesto njega u kolonu, staće neko drugi. Tako je. Zato neka niko ne pomisli da će nas bilo šta zaplašiti. Ni korone, ni munje, ni gromovi, ni tamo neke velike sile kojima se žale tamo neki ljudi. Ništa na svetu ne može zaustaviti ovu najljepšu ljudsku priču ikada ispisanu. Velika je ova naša planeta, mala je ova naša Crna Gora i mnogi ne znaju niti će ikada znati prstom da pokažu na karti gde se i mi nalazimo, ali zato su svi ili skoro svi čuli za jednu malu daleku zemlju u kojoj narod vodi svoju borbu sa ikonom u ruci, a iz grla stotina hiljada ljudi nebom se prolama Oče naš. Gospodine predsjedniče, nažalost moram se obratiti i tebi, jer da se ne lažemo, ti si jedini razlog zašto smo mi večeras ovde. Zajedno sa nama i ti ćeš u iste te knjige i u istu tu istoriju, ali ispisa najcrnijim mogućim slovima ikada. Tako je. I nikada nećeš shvatiti koliko smo mi bogati ovdje i ovog momenta i da se svi tvoji milioni i bilioni ne mogu porediti naspram bogatstva ove naše male duše i osjećaja pripadnosti jedni drugima. Svi ćemo mi večera spavati kao jagnjac, a kako li je tebi jadna biti majka kada ostaneš u svoja četiri zida, sam sa samim sobom zatvoriš oči, a po glavi kreće da ti skakuće 250.000 ludaka. Tako nazove šako, neka ti i bude, ali trebaš da znaš da si ovoga puta toliko sićušan i toliko mali, da nemaš šansi da zaustaviš ovoliku energiju koja uputi u svakom od nas. Prvi put nakon mnogo godina šetam gradom u kome živi već 3,5 decenije tako uzdignute glave da mi čelo para nebesa. Mnogo puta je ta glava bila i pognuta, pitali su me ljudi u bratskoj Srbiji zašto smo priznali Kosovo, zašto smo izglasali referendum, zašto smo ovo, zašto smo ono. Umori se objašnjavajući, nije takav moj narod. Ja znam da to ne želi moj narod, a večeras i sada sa ovog mesta im poručujem, e ovo je sada moj narod. Ustala je Crna Gora, Svetinja se brani fora. Ustala.